Prvo ćemo pripremati nadev. Uključimo ringlu, stavimo veću šerpu i sipamo oko 100 ml ulja, pa ostavimo da se zagreje. Kada se ulje zagreje, spustimo jednu glavicu sitno iseckanog crnog luka. Odmah dodamo i pola kašičice sola. Luku kada dodamo so, ispustit će vodu, taman će se dok ta voda ispari luk prodistati, a onda ćemo ga malo na ulju propršiti. Kada luk omekša i krene da se prži, tačnije, kad počne da dobija ovako blago žutu boju, dodajemo mleveno meso. Dodajemo između 500 i 800 grama mlevenog mesa, zavisi koliko nadeva želite da dobijete. Mlevenom mesu dodajem 100 ml vode. Dodat ću zatim još pola kašičice soli, skoro jednu punu kašičicu bibera i jednu kašičicu pešenog lista. Nastavljamo ovo sve da dinstamo na srednjoj vatri dok višak vode ne ispari. Po želji možete da dodate neke od začina koje volite. Kada višak vode ispari i ovako vam dno postane prazno, vreme je da se meso skine sa vatre. Ja ovdje imam 750 grama. Sljedeće što radimo je da umesimo testo. U posudu za mešanje stavimo 750 grama brašna. Dodamo jednu kašiku soli i 10 grama praška za pecivo. Pa sve to promešamo. Sipam zatim 500 ml mlake vode i sad ću sve to prvo mešati varjačom, a onda ću umesiti testo. Kada vam se ovako testo zgusne da ne možete više da mešate varjačom, onda uzmete da ga umesite. Sad kad se ovako skoro sve već povezalo, testo vadimo na radnu površinu. Pospemo sa malo brašna i nastavljamo da mesimo. Kada testo prestane da vam se lepi za ruke, tada prestanete i da posipate brašno. Posućete još otprilike nekih 30 grama na prethodnih 750 grama brašna koje smo utrošili za mešanje testa. Kada završimo sa mešanjem testa, ono treba da vam izgleda ovako, da ostane fino mekano. I sada pospete ovako deo stola ispred sebe, pa ovo testo podelite na 8 do 10 delova. Zavisi koliko veličinu želite da dobijete na kraju. Ja ću podeliti na 10. Sredina testa je uvek lepljiva, tako da možete slobodno da umučite malo u brašno, a onda oblikujete ovako loptice koje stavite na ovaj posuti deo stola. Kada napravimo ove loptice, pospemo ih sa malo brašna i ostavimo 5 minuta da odstoje. Ukupno sam potrošila 800 grama brašna. Nakon 5 minuta uzimamo ovako jednu po jednu lopticu, pa je oklagijom razvučemo. Kada testo ovako razvučemo, stavimo nadev. Stavite na ovu ovde polovinu. Šta mi bi da stavim tamo na onu? Nadeva stavite koliko hoćete. Zato sam rekla između 500 i 800 grama mesa. I sad ovako možete da stavite i malo ovog tvrdog sira, a zatim sve zatvorimo. Stisnemo ovako prstima ove ivice, a onda višak testa odsečemo. Ovaj višak testa iskoristit ćemo kasnije da napravimo jednu dodatnu ovu punjenu lepinicu.
Ukoliko nemate sekač za picu, može jednostavno i tanjirom. Sad kad završimo ovu poslednju, uzmemo ovaj ostatak testa pa ga izmesimo. Ovde ćemo dobiti još jednu punjenu lepinju, tako da pazite kad budete punili ove ostale, treba da ostavite za jednu. Sad, pošto je ovo testo ovako dosta žilavo i tvrdo, ostavit ćemo ga malo da stoji, pa ćemo ga onda napuniti. Sad kad smo ih sve napravili, dolazimo do one faze kada odlučujete kako ćete da ih pečete. Birate da li ćete ih peći u revni ili ćete ih pržiti na ulju. Uzmemo zatim jedno žumance, jednu kašiku mleka, pa sad sve to zajedno umutimo i sa ovom mešavinom premažemo naše lepinje. Sad kad ovo završimo, uključimo revnu da se zagreje na 200 stepeni. Pre pečenja pospem sa malo lana, jer mi tako volimo, možete da pospete čime god želite. I kada se rena zagrejala, nosimo ih da se peku. Drugi način je, kao što sam rekla, prženje. Sipamo ulja otprilike s prsta u tiganj, zagrejamo na neku srednju do jaču vatru i onda ispuštamo da se peku. Kada se ispeku, ostavimo ih da se odsede na ubrus. Poslagala sam jedne i druge. Evo vidite ove koji su prženi, a koji su pečeni.